Ultra ljudi, danas ću vam reći samo jedan Counter Strike server, najbolji server. Danas ću vam reći jedan Counter Strike najbolji server, u što ćemo malo igrati Happy Wheels. Ako hoće da radi, hoće. I daću vam IP u descriptionu, to je od mog druga server. I ako hoćete da igrate, upadajte. I to... Da vam samo kažem da ja sam na te server head admin, ako hoćete uđite, daću vam IP u descriptionu, dovodite igrače, bostujte, znači tu ima anti-cheat, ne smete da čitujete, ako čitujete vidjet ćemo i možda vas banujemo, kao što smo jednog već banovali. I što da vam kažem dalje, izvinite ako ne izbacujem klipove, ovih dana, zato što krećem u školu za dva dana. I tako bre, šta da radim, mora. I pišite mi komentare, daću vam IP u descriptionu servera. Bosujte, dobijete admina, head. Ja sam ovner tog servera i moj drug. I moje dve drugu su stali ovneri. I ako hoćete, možete... Dobre, da snimate sa mnom ako hoćete, ili, pa šta, ili to je to. No ništa tu puno se priča. To bi bilo to za ovaj klip. I vidimo se, pozdrav.